muito ácido. Da sam opet sa ovom lojkom ovdje razumio što mi nije jasno. Nikako ne idu glavno. Jedemo govno ovdje. Isto, ništa, kad pogledaš kako otišao, svi se isti što se družu, družili se. Nema nekih raspada više većih, nekih prijateljstva. Pa vidi, sad kad bi krenuo... A dobro, napušio. Pa dobro, to, brate, šta naletiti, brate, žuta minuta, neko ti digne dževu, naravno ćeš na svog da se istreseš. Ma glupost, ovo te iznervira, ovo te iznervira zbog ovog dva puta. Želiš, ja se posveđamo oko kafe, cigara, upaljača ili oko toga što se ja nisam precizno izrazila. Znači, to je to. Ili što želim da mu namećem svoje mišljenje, a nisam stručna. Znači, to su pet tema. Ne stručna, nego zavrće namerno u kontri da bude. Kao da je neko zlostavljen dok je mala bila da je glupa i priča. To je nisam od mene, kad ustane mi nikako da ustane da dođe. I onda ustao jednom i stao preko puta mene. Koga više boli kuda se kaže mene? Tako, šta je bre s tobom? Šta je bre s tobom? E, mi smo posle toga uredno ušli kao u konjeru. Ajde, zapravo, pijemo, pijemo kafu, ajde. Ajde, brate, tam briga, ja mogu, daj puši. Ali kad si mi sasao kilo šećera u grkljem, meni pozlilo to jutro. Šta? Što? Ne znam, ušli mi u WC, ja popio lek i krenuo, pijemo kafu i ja u jednu, ono što stoji čovjek preko puta mene, ja ga vidim u tri primjerka ovako. Imam samo kaže, meni nije dobro. A to? Ja me vatam za ruku i izvodi me napolje i ja stojim. Pored one klupe. On kaže, hoću ti da sedneš, tebi nije dobro, ne meni. Sedaj. Jedi. I donosi šećer celu onu kesu i kaže zima. I saspi mi kilo šećera u grlo, a ja... I vodu, flašu vode, ovako stežem da popije. Dobro, ti si sposoban, ja kad bi već padalo u nesvijest, volao bi to da ti budeš tu, ti znaš šta da radiš. Ti si krk, znaš kako on u WC-u, kada je gužva neka, nema deset, sedaj nema upaljaš. Desi, diš, saj ti vama malo krk, daj upaljaš, staje, drš, i ovako se završi za sekund. Sada kad osjećaš, brate, da ćeš padneš u nesvijest, samo sedeš. Samo što bliže tlu. A ovaj, tako pa tako ona brala, kad je pala ono nesreću, ne znam šta je ono bilo. Ovaj, ja prilazim i kažem, ajde Anabela, a Ermina se uvatila za mene. Samo ti možeš da je smiriš. Ti smirio, pa držim je, šta da radim, da padem i ja. I ja onda dreknem na nju, diš se. Uđeš ona me ovako gleda, ustaj, polazi u sobu. Samo tamo počeo, i onda sam polako, znaš. Posle toga opet kad je plakala Ermina opet, ti možeš da je smiriš. Ja kažem, polazi napolje, pusti govna. Ja u tim situacijama sam zapravo... Stavi ovo na moj tamo krevet. Iza stavi. Takva je histerična napad. To je tako kad rekne to. Ne, ne, ona. A svi na mene, pola kuće, samo ti možeš da je smiriš. I stvarno, bukvalno, znači, ima džabaj, prilazi mi će da ima kakvi nisu napadni. Ajde sa mnom, polazi. Za mnom. Sve mi slušala, majke mi rođene, tako mi stanje, sve slušala. E, tek mene posle stigne, kad to sve stane, ja počnem da se tresem i dobijem napad besaja. Nove. I onda kaže, ona Bela ga potkuškala. A ja, on nije mi ništa, majke mi rekla, nijednog trenutka, ona čak ja kad krenem... Vidi se to naprijed. Pa da, ona stvarno, ja kad krenem, ona strepi šta ću reći. Razumeš? Bez obzira što smo dobro. Znaš, i ona kad tu, kad je grešila, u toj svojoj ljubavi. Razumeš, kad je grešila, ja sam ustao i rekao, sedi čuti. I stigne joj pitanje, što ne sluša djedo. Razumeš? Ono što sam joj ja rekao je stigne. Anabela, kad je Jeleni rekla kao, pa voliš da cvr... To, što se priča. Ja ustanem i kažem joj, ustanem... Da, i kao problem, imaju problem. I ja ustanem i kažem, napala, znaš, kao Luna seljački provocira, vrvatno to genetski na tatu, ustane i kaže kao, ja bih voljela da imam porodicu kao tvoju, ti nemaš problema, ja ovo, ja ono. Znaš, Jelenina majka je u njenim godinama imala dete sa Downovim sindromom, obolelo od leukemije. U Luninim godinama. Dok ona dobija polne viruse od nezaštićenih seksualnih odnosa, da se razumemo od čega je dobila. Da ne bude zabune, ja glup nisam, 3 godine sam radio na urologiji. Ona je virus dobila od tvrdog kurca i prljavog. Da se ne lažem. A ne od vetra, na ne o vetar.
si lud. Pa ja, nemoj meni da priča priču. Moj da ustanem za stolom da kažem izguglajte od čega se dobija to, tvrda kurca prljava. Jao, e, Bože. I onda ustanem i kažem Anabeli ti da sediš mirna, zato što praviš grešku. Znači, ovo je životni problem, a ne kurvanje u prvoj sezoni. I tvoji lekovi zbog kuti ti imaš životni problem, takvu čerku. Tvoja čerka nema životni problem. Od takvih stvari se leči jako dobro. Moja baba imala lek od toga. Zavrne, prevrneš se. Moja mama takođe. Znači, ti imaš sa ovim, ali životni problem je imati dete sa Downovim sindromom koje je obolelo od leukemije u godinama u kojima je tvoja čerka, koji dalje ima problem tvrda kurca. Znači, to su životni problemi, a ne to što vi predstavljate kao životne probleme. Ju strašno, kurvaju se po prvoj sezoni, pa po drugoj se jebu, pa po trećoj se jebu i za sve to uzimaju pare. Reku, sedi dole. Sedi dole! Da ti ja ne objasnim kakve ti probleme imaš. Probleme imaš iz svog života, svojih odabira. To je tvoj problem, tvoj odabir. I stiže, pitanje. Tup, pitanje gledalaca. Ja šta god im kažem ovde, to im pitanje, kunem ti se s tim. Vjerovatno me zato zovu kod drveta i na intervju i sve ostalo. Zato što potrefi. Razumeš? Sedi v lese, a gde ćeš? Evo su ti maramice, štitim ih. Da. You protect my... kako se kaže po maramice na engleskom? Sad ćemo da vidimo kako se kaže. Vibes. Vibes. Ovaj, kad je ustala... Sad ćemo da vidimo kako se kaže. Kad je ustala... Patetika ponovo jeftina kad ne ume da se izvadi situacije. Znaš kao što je ona histerija. Kad vidiš da nemaš argument ti napraviš histeriju. Znaš je bolje nego ja. Tako da nema potrebe ja tebi da objašnjam takve stvari. I ovaj, da Bog da crkla kaže od ovog virusa. Ja to dusanim, kažemo, tvrda kurca, se ne umire, veruj mi. Ovo sam pričao sam dobro o tebi. Ovo mi. Kaže, da Bog da umrla, kaže, od ovog virusa. Boga mi se od tvrda kurca ne umire, veruj mi. Veruj mi. A to što si i dobilo, pošto si jebeš bez kondoma, s kim stigneš, to je tvoj problem. Ti gledaj, pa jeste, pa. Polni virusi se prenose samo kapljičnim putem. Kapljični put je put. Kapljica. Koji virus je? Korona? Ne, ona ima polni neki virus. Gledaj. A dere se rozvišu, a znaš koga me se na branku, Trivalić me sad počeo. Da, da. O Roze, gde si ti? Zovi o Rozović. Zovu te na kapi. Rani petla, evo. A šta ti radiš? Don't fuck with my freedom. Ajde, izlazi Davide više iz tog WC-a. Swish, swish, motherfucker. Tako da umal ne ustadu, da kažem, ne, nisu jedog za jezik da se ova ne izvrne, pa on. Majka je, žao mi, ja zbog nje ćutim. Inače bi to ovo drugačiju ton imali. Iznosili bi odavde sa svakog sastanka, ko u prvoj sezoni, od mene. Očima ne mogu da je gledam zbog ponašanja prema majci, rekao sam klijencu. Očima ne mogu da je gledam. Ne mrzim je, ne želim joj stvarno ništa loše da joj se desi. Ali kad je vidim, oči me bole. Oči me bole, kunem ti se. Ja jedno čekam žurku. Znaš što mene boli? Kurac da sam. Pa i mene nego kad pričam ovako. Šta ću, mene bi napolju kurac boli, ali šta ću ovdje mi sam primiti? Tak i ti posa. Treba zaradit pare. Žurku jedno čekam. Isto. Vi ste ovdje bar imali neke žurke. Mi smo kod mene u studiju pravili žurku. To je žurka, sam imao, prodajem pića na svakoj žurci. Pa i to je žurka. Pa i to što kažeš. To ne znaš šta je kućna izolacija, ti ovdje bar imaš da se baviš s ovim ludacima. Mi! Ja bi napravio žurku kući. Budite tu. Be there. Ja rekao.